Varšava se aktivno priprema za neprijateljstva ofanzivne prirode, izjavio je beloruski ministar odbrane Viktor Hrenin. Prema njegovim rečima, o tome pre svega svedoči politika militarizacije Poljske, ubrzanje tempo militarizacije susednih država, pre svega Poljska, čiji politički kurs ukazuje na pripremu Varšave za rat koji ni u kom slučaju nije odbrambeni, rekao je ministar. Ministarstvo je ranije saopštilo da je na teritoriji Belorusije raspoređena zajednička grupa trupa sa oružanim snagama Ruske Federacije.